pitanjem? Pa, interesuje me posao, drage, bravo. Koja konce, koja konce? Crna. Crna. Posao, počinjete sa poslom. Gdje? To je to, molim? Kako mislite, počinjem? Sa poslom, počinjete. A gdje počinjem? Na pumpi radit ćete. Za 7 nedelja. Evo, to je to, prijatno. Znači, da kažem, poštovani gledalci, znači iz jednog otvaranja tarota može da se vidi jedno pitanje. To smo već pričali, ali vidimo ovaj prošli gledalac i ovaj zaboravili su, verovatno nisu gledali moje emisije. Neko radi 5, neko 6, neko, ali iz ovog otvaranja može. No i ovo je sveta knjiga, to je ovde. Znači, gde otvorite, primjer radi ovde, tu je rešenje.